razgovara? Je. Je puno boli? Ne. Ok, dobro. Nisam grub. Ne. Dobro, ovako. Dobro. Ja samo da se opusti koža, znate, da bude mekano, da. Jako? Dobro, ja mislim da je. Dobro. Vuče. Ugodno. Je. Dobro. Dobro.
Ne, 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 samo vi. Evo, doći, samo ga moram malo otkupčati, troje su nove, to je sve novo, znaš, to ne. Onda moram ga malo povući da se... Jeste dobro? Jes. Jel guće fino? Jes.